Da li verujete u slučajnost? Sigurno su vam bar nekad postavili to pitanje. Možda u leksikonu, toj preteči društvene mreže, još u osnovnoj školi. Kada sam otkrila poreklo te reči, shvatila sam da se vremenom njeno značenje počelo pogrešno tumačiti. Slučajno znači slučom, a luča je reč koja između ostalog označava svetlost. Dakle, kad se nešto desi slučajno, desilo se sa svetlošću. Već sam pisala o ovoj temi, ali u poslednje vreme toliko se naglo povećao broj ljudi koji govori o raznim slučajnostima, da mislim da je neophodno da se na značenje te reči podsjetimo. Dakle, kad se dvoje ljudi sretnu slučajno, oni su se sreli uz pomoć svetlosti. Možemo to uz malo mašte da dočaramo i uvidimo da je svetlost navela na taj put i baš u tu tačku susreta oboje tih ljudi. Takvih susreta naravno ima u velikom broju, ali zbog još većeg broja svakodnevnih događaja, mi na njih više ne obraćamo pažnju koju zaslužuju. A svaki taj događaj, svaki taj susret je zapravo jedan mali, a može biti veliki znak pored puta koji nas usmerava, pokazuje nam jasno u kom se mi to pravcu krećemo i šta bi bilo važno, na šta je to neophodno da usmerimo pažnju. Dovoljno je da na trenutak zastanemo i da se zapitamo šta nam to govore razne slučajnosti koje se dese u toku dana. Šta to pokušava ta svetlost da nam osvetli? Šta iz tog susreta ili događaja možemo da naučimo i kako da tu pouku u svom životu upotrebimo? Ako bismo to uradili svaki put kada primetimo neku slučajnost, ko zna koliko bi se novih spoznaja otvorilo u našem umu i ko zna u kakvom bi pravcu život nastavio da se kreće. Kad bismo samo sebi dozvolili da se pozabavimo svojim unutrašnjim životom, a ne samo spoljašnjim stvarima koje nam okupiraju pažnju. A kao po pravilu, najviše volimo da se bakćemo stvarima koje ne možemo da promenimo. I što je još luđe, trošimo ogromnu energiju i vreme pokušavajući da druge ubedimo da je baš naše mišljenje relevantno, ispravno i jedino prihvatljivo. A slučajnosti zanemarujemo. Kažemo, to je slučajnost. Ništa će to da se događa bez nekog posebnog smisla, a sve ima smisla. Osim toga što jednoj tako važnoj reči potpuno izvrnuto značenje, zato ne znam koji je smisao. Verujem da reč slučajnost ima suštinski slično značenje kao saglasje. Ako je svetlost ista pojava kao i zvuk, mislim ako je istina da je sve vibracija samo različitih talasnih dužina, onda su zvuk, to jest glas i svetlo, vrlo slični. I ako se nešto događa sa svetlošću, onda i ono što je u saglasju ima sličan kvalitet, a verovatno i sličnu poruku. Moja mustra za odgonetanje svakodnevnih slučajnosti, to jest saglasja, je da ih budno pratim i da obraćam pažnju kako na razne susrete, tako i na moje reakcije na njih. Jer, ako je sve što mi se dogodi slučajno, onda je i u saglasju. U saglasju sa čim? Poverujem da u saglasju sa mojim životom, sa mojim životnim putem i svi ti znakovi pored tog puta mi prijaju ili ne prijaju i tako ukazuje na to da li sam stvarno na svom putu ili sam malo skrenula sa njega. Tu prelepu reč, saglasje, mi smo zamenili modernom rečju sinhronicitet, koja na našem jeziku i ne budi baš taj osjećaj i nema tu snagu i jasnoću kao reč saglasje. Zato se vratimo, a i primetimo slučajnosti i saglasje u našem životu. I bit će nam taj naš život sasvim slučajno bolji.